Pre dva meseca film Leviatan je dobio nagradu za scenario na festivalu u Kanu. Scenario je zapravo timski rad kako Njegina, tako i Andreja Zvjajgnčeva, a ideja o scenariju je nastala 2008. godine u Njujorku. Film ima veze sa savremenom situacijom u Rusiji gde se prava građana deklarišu, a u suštini vlast svim svojim oblicima, uključujući i crkvenu, otvoreno ugnjetava prava i slobodu ličnosti. По поводу античной, наверное, в данном контексте данного фильма говорить сложно. Па, доста је тешко говорити на ту тему у вези са овим филмом. Но в плане русской классической литературы... Али, что се тиче русской классической литературы, это већ нешто друго. Это, конечно, абсолютно история, написанная и сделана в традициях русской литературы. Для меня лично, когда мы писали, был очень важен Николай Гоголь. Для Звягинцева, в общем, он большой поклонник Достоевского, и, естественно, это все лежит внутри фильма. Значит, в току писания сценария, свакако да сам имал пред собом литературу русскую, književnost и нарочито је за мене Гоголь одиграо велику улогу, а за Звягинцева је велику улогу одиграо улетело из голови Достоевски. Film Turista koji je bio prikazan sinoć je priča o švedskoj porodici koja putuje u francuske Alpe da nekoliko dana uživa u skijanju, ali tokom ručka u planinskom restoranu lavina prevrće sve naopako. Dok Eba doziva Tomasa pokušavajući da zaštiti njihovu decu, njen muž beži spašavajući sopstvenu kožu. Well, Plašili smo se da film ne bude isključivo švedski i o švedskoj porodici. Nakon nekoliko prikazivanja u različitim zemljama se pokazalo da je univerzalan. Ljudi se poistovećuju sa osjećanjima likova, tako da nije isključivo švedski. Sinoć su održane dve poslednje projekcije na letnjoj pozornici, dok će danas uveče biti svečana dodela priznanja za dobitnike nagrada. Nakon dodele biće prikazan još jedan film, ali van konkurencije, Zimski san.